Predsoblje predstavlja prvu sliku o nama. To je slika koju i sami vidimo svakog dana i svaki put kada uđemo u dom, ali je to i slika koju vide drugi ljudi kada dođu kod nas. Na osnovu te slike oni stvaraju neko mišljenje o nama. Po mom mišljenju, a i po tradicionalnom feng shuiju, postoji 5 stvari koje bi trebalo da uradite ako želite da vaše predsoblje izgleda kao vaše predsoblje iz snova. Ako vas zanima ova tema, ostanite sa mnom jer danas ću pričati upravo o tome. Kao što sam već rekla, predsoblje je mesto na kojem mi pokazujemo ko smo. Zato je pre svega veoma važno da ostavimo taj utisak dobrodošlice, pre svega čistoće, urednosti i svega ostalog što želimo da nas predstavi. Međutim, prvo od 5 velikih da o kojima ću danas pričati je prostranost. Veoma je važno da kada uđete u vaš dom nemate taj osjećaj skučenosti, da vam ništa ne smeta, da nema razbacanih, nagomilanih stvari, da je moguće barem 2 osobe da se mimoiđu i da nekako onako dišete kada uđete, da se osjećate jako prijatno. Ukoliko nije tako, ovo se tumači kao uskogrudost, a vi to sigurno ne želite, naravno. U modernijim domovima danas se čak i izbegava klasično predsoblje, ali opet postoji jedan deo na kojem se energija može smiriti odmah kada uđe u vaš dom, a tek potom se širiti po vašem domu. Bilo da je u pitanju klasičan hodnik ili taj neki deo koji bi trebao da predstavlja foje ili hodnik, važno je da imate neki red, važno je da stvari imaju svoje mesto i veoma je važno da nema nepotrebnih stvari. Pa čak i kod tih potrebnih stvari izuzetno je bitno da postoji red. Drugo veliko da, kada je u pitanju predsoblje, je osvetljenje. Najbolja varijanta je ako imate prirodno osvetljenje, nemojte namicati zavese, pustite da prirodna svetlost uđe u vaš dom. Međutim, ako nemate svetao hodnik, svetlo predsoblje, onda obezbedite dobro veštačko osvetljenje. Zašto je ovo bitno? Pa niko ne želi kada uđe u neki stan da ne zna šta ga tu čeka, da se osjeća neprijatno, pomalo uplašeno, možda i prestravljeno, još ako tu dodamo i neko ogledalo koje je naspram vrata, priča je kompletna. Treće veliko da je osnovni nameštaj za predsoblje. I sami možete pretpostaviti šta je osnovni nameštaj za predsoblje. To su najčešće čeviluk, klupa za sedenje, cipelarnik, ogledalo, police ili ormarić za odlaganje stvari. Kada popunite vaše predsoblje sa ovim osnovnim nameštajem, onda vam ostaje malo prostora za ukrašavanje, odnosno za davanje onog posebnog pečata koja će obeležiti vaš prostor. To može biti neka lepa slika, to može biti neki cvetni aranžman, mala skulptura ili bilo kakav drugi detalj kojim vi želite da ostavite lični pečat u prostoru. Naravno, ne morate imati sav ovaj nameštaj u predsoblju. Ukoliko raspolažete sa većom kvadraturom, sasvim je dovoljno ostaviti taj utisak dobrodošlice i postaviti možda neku malu komodu sa osvetljenjem i cvetnim aranžmanom. U principu stvari vašeg ukusa i vaših želja, ali ukoliko morate da stavite ovaj nameštaj, razmišljajte o tome da zaista bude samo onaj nameštaj koji je neophodan. Četvrto veliko da, kada je u pitanju predsoblje, je energetski tok. Predsoblje je mesto na kom se ulazna energija nakuplja. Međutim, kada se nakupi, ona treba da putuje dalje. Zato je jako bitno prostor urediti tako da bude naznačeno, da bude vrlo jasno kuda energija treba da ide nakon što se nakupila.
Onako kako biste se vi kretali, tako će se kretati i energija. Zato je jako bitno da nekako obeležite put ka dnevnom boravku i ka ostalim prostorijama kako bi i energija znala da se kreće tuda i da se raširi po celom vašem domu. Peto veliko da bih nazvala luksuzom. Luksuz je vezan za onaj prvi utisak koji možemo imati o nekom prostoru. U svakom slučaju, ako imate neki luksuzan detalj, vi ćete se i sami obradovati tom prostoru, odnosno svom prostoru kada uđete u svoj dom. Isto tako će se obradovati i vaši gosti. Kako da ostvarite taj utisak luksuza? Pre svega, odaberite neku lepu skupocenu tapetu. To je manji deo prostora i možete da investirate u to, sigurno možete sebi to da priuštite. Odaberite neki skupoceni ram za sliku, odaberite neki lep ram za ogledalo. Takođe možete postaviti neki skup tepih ili neki lep komad nameštaja. I ono što je veoma važno, a što nikome ne promiče, jeste miris. Veoma je važno da vetrite redovno i da održavate prijatan miris u predsoblju. Poslužite se mirisnim štapićima ili nekim drugim načinom osvežavanja prostora kako bi prvi miris sa kojim se sretnete kada uđete u vaš dom bio prijatan. Kada je reč o luksuzu, odnosno o tom posebnom jednom pečatu i izgledu vašeg predsoblja, ne morate, ukoliko niste u mogućnosti, toliko investirati u skupe predmete i nameštaj i tako dalje, dovoljno je nekada da se poslužite dobrim kolor šemom. Tu šemu može da odredi za vas vaš stručnjak ili možete odabrati sami ukoliko se doznajete u boje i potom se treba držati isključivo ove šeme i verujte mi, nećete pogrešiti. Nadam se da vam se dopao današnji video i da su vam ovi saveti bili korisni i makar interesantni. Ja sam dr. Jelena Adrianovska, doktor umetnosti, energetičar, badze konsultant, feng shui praktičar i pre svega metafizičar. Ukoliko vam se dopao video, kliknite subscribe dugme kako biste uvek prvi bili obavešteni kada objavim naredni video. Vidimo se u narednom videu.